Nedeljni časopis o poznatima Pol sa žurkom u klubu Diva u Grand Casinu proslavio je 8. rođendan. Slavljeničko veče počelo je dobrom atmosferom za koju su se potrudili brojni muzički gosti. Urednik ovog časopisa, Aleksandar Đuričić, nam otkriva šta nas sve očekuje u Pulsu. Puls se pozicionira kao poseban magazin u smislu zato što prikazuje celebrity i uopšte život bez šminke i na neki način demistifikuje ono što oni pokušavaju da mistifikuju. Poznate ličnosti čije su priče prethodnih godina krasile novinske stupce ovog nedeljnika pridružile su se slavlju i otkrivaju nam da li čitaju Puls. Naravno, redovno čitam magazin Puls i moram da kažem da su jedni od najboljih i jako su interesantni uvek. Želim da im čestitam 8. rođendan i da im se zahvalim što ja smem da budem dio od toga. Baš je super da vidim nekoliko ljudi koji su bili celo vreme isto sa nama, dok smo bio na X Factor, to je lepo posle toliko vremena da se svi tu vidimo. U principu, Puls je tačno negde na pola puta između ozbiljnog porodičnog magazina i tabloida i to je negde dobra pozicija jer je jedini na njoj, tako da mislim da ima onako baš dobru ciljnu grupu. Široko. Često objave stvarno neke lepe priče o meni, neke lepe stvari, tako da uvek imamo lepu saradnju i zato ih uvek i kupujem i zato uvek i dolazim na događaje koje oni organizuju jer je uvek sve nekako i gala i lepo i uvek se dobro osjećam tu.